Kako se osjećaš kao osoba koja na Tesu dobije najviše lajkova? Svaki tvoj komentar izaziva nevjerovatnu pažnju. Da li ti postalo dosadno? Uopšte nisam razmišljao o tome. Pa ne znam, kad bih mogao to nekako da unovčim, vjerovatno bih se jako dobro osjećao. A ovako, pa ne znam, ja pre svega to, pa sve što pišem, ja pišem da zabavim sebe, a o to koje još nekom drugom zabavno, onda je to super nus produkt svega toga. Ne, nije ciljano. Tvoji sledbenici vole tvoje brutalne komentare, među njima da. Sam ja. E sad, da li postoji neka granica? A postoji pretpostavljam da delujem mnogo ekstrovertnije nego što zapravo jesam, jer mnogo pišem, ali zapravo sve ono privatno ja zapravo ne spominjem, jer mislim da je bolje da, pa ne znam, da dam ljudima ono što ja hoću da im dam, bolje to nego da mi uzmu ono što neću da dam. Ali ne, nema, u principu nema granice, čak mislim da preterujem, ne u stavovima i temama, mislim da preterujem u psovanju. Da prognoziram pobjede, ko će pobediti ili ko bih ja voleo da pobedi? Ko će pobediti? Pa mislim da će Top pobediti. Top, on i voleo bih da pobedi Top negde, zato što on ima sve te neke zapravo zdrave kvalitete zbog koji bi trebalo da pobedi. Mislim da je strašno da je jedan vrhunski sportista kakav je on je zapravo prinuđen da učestvuje u Velikom bratu. A mimo njega, pa ne znam, meni je Ava Karabatić beskrajno simpatična, ona je toliko naivna i besmislena u svom nastupu da ja ne znam kako mogu ovi da je mrziš i kaniraju, meni je to kao da šutiraš hrčka. I što bi rekla Vojtehovska, ona je kao neki predimenzionisani insekt koji zuji non stop i neartikulisano leti i verovatno čovjek ima potrebu ono kao sremna na vreme da kaže samo ćuti ženo, ali je toliko naivna i toliko nema trunke zla u njoj da voleo bi, mogla bi i ona da bude među pobednicima, a ostali su svi kalkulišu.